jedan. E sad, ovaj most? To su naknadno uradili da ne bi nosila sa autoputa što se laži, da ne bi nosila polje, pa su naknadno uradili. Ali ovdje, da bi moglo da se sa ovog puta, koji se smatra zamenom poljskih puteva, ranije izašlo u donje polje, pošto se dolazilo putem koji je sada ovom, da kažem... Da. Da bi omogućili, da se pređe u to su ti takozvani atarski putevi, da bi da. Omogućili... I, onda, i to sam jedva iskukala, pošto su oni tražili da taj mostić bude 2 km dole, tamo gde je auto. Još dalje. I sad, popularno, kada se malo šale sa mnom, taj most zovu Vidini most. A ovo je za... Da, za odvod atmosferske vode. Da. E sad, ovde... Idemo do podvodnjaka za koji su njihovi advokati i ljudi tvrdili da je mogao da posluži kao prolaz. Da je kroz taj podvodnjak moglo da se prolazi u vreme izvođenja radova. Ja mislim da ovde... Pa gde je moglo? Nije moglo. Da. Da je korito potoka, da je potok u pitanju, da nije propusta. Da su oni spustili nivo propusta. Vidi se po ovom iskopinu. Kad je on bio u nivou, kada je put prelazio s jedne strane na drugu, taj podvožnjak je bio toliko nizak da nisi mogao ni peške da prođeš, a kamoli da prođe mašina poljoprivredna. Da, oni su to radili ovako za potočić da bi mogao da otiče. Za odvode od autoputa i potok bujični koji dolazi iz planine. A vi ste ga u nuždi, neki su ga koristili? Ne. Nikada? Nikada. Pa nije mogla se prođe, on je bio nepuno 2 metra visine. Možda tako da traktor nije mogao da prođe. Pa sto povećali posto. Pa povećali su ga zbog autoputa. Spustili su nivo zbog. Razumem, da. I onda vidite koliki je to iskop. Ma urađeno je korito, potočno korito je urađeno. Vidite tu visinu puta. Da. Stari deo. I ako ovo nastavite, koliko je taj nadvožnjak bio? Da, oni su spustili nivo, da. Normalno. Koliko je taj put bio? Idemo na ono drugo. Idemo na taj famozni... Da. Taj famozni prolaz. Taj famozni. Jedan jedini. A? A jedan jedini je bio. Ajde, idemo.